U današnjem svetioniku pokušat ćemo da bacimo novo svetlo na događaje od pre godinu dana. Na ustvari dramatične događaje od pre godinu dana u Novom Pazaru, u opštoj bolnici. Da rasvetlimo te događaje i to vreme, pomoći će nam junakinja tih dana po izboru nedeljnika NIN ličnost godine. Doktorka Lejla Ćeranić, infektolog iz opšte bolnice u Novom Pazaru. Lejla, dobar dan, dobrodošli. Možemo da budemo na ti, mislim da je lakše i bolje. Dobar dan. Šta je novo u Novom Pazaru? Pa sem novih zgrada na mestima gde su stare kuće naših nana i dedova, nema nešto specijalno posebno novo. Sad će skoro godinu dana kako je počela drama u Novom Pazaru, naravno zbog COVID-a. I kako vam sad izgleda sećanje na te dane? 21. juna je počela u stvari drama, kada i leto prošle godine. I kako vam sad izgleda to? Pa i dalje izgleda ozbiljno teško. Sećanje na sve to. Vrlo često kad pričamo kolegi i ja koji smo glavni akteri tih događaja, tih teških trenutaka u našoj bolnici, retko možemo da zadržimo i suze. Eto, to vam valjda sve govori. To je jedan zaista težak period i uvek je teška uspomena na te trenutke. Kako su izgledali ti dani? Šta je to bilo toliko dramatično? Kako, ne znam, koliko je vaše odeljenje, koje kapacitete, koje su potrebile u tom trenutku? Šta ste imali od opreme? Teška situacija je zapravo počela početkom juna. Kada smo svi negde bili na okupu, nas tri specijaliste infektologa i nekoliko lekara koji su samo radili noćne smene. To su uglavnom mladi lekari koji nisu infektolozi, nemaju mnogo veze, znači iz drugih su oblasti medicine, koji su nam u neku ruku pokrivali odeljenje u noćnim tim smenama. Ono što je olakšavajuća okolnost bila je ta što smo sve teže pacijente mogli da transportujemo brzo u klinički centar, uglavnom smo ih transportovali u Kragujevac i to je nama mnogo značilo. Znači i početak juna je bio dovoljno težak, nas troje, s tim što je najstariji kolega bio oslobođen zbog godina rada u crvenoj zoni, ali se bavio, to je ujedno i načelnik odeljenja, on se bavio organizacijom odeljenja, nas dve koleginica i ja smo menjale smene, prvu, drugu pokrivale smenu. I bilo je i tada teško, kažem, ali smo imali neko rešenje. Znači, čim popunimo kapacitet, kapacitet je zaista bio mali, to je svega 20 bolesničkih kreveta, mogu da kažem, mi smo baš onako optimistično krenuli u borbu, mada nismo, ja mislim, bili jedini. Nismo očekivali taj broj, ali početak juna nam je najavio i tu neku težu situaciju i mi smo zaista imali od 1., 2., 3. juna masovne transporte, mogu reći masovne, zato što je bilo po 10 bolesnika dnevno smo prevozili do Kragujevca. Mi smo bolnica, odnosno odeljenje, koje je u tim trenucima radilo jedino s COVID-om, infektivno odeljenje sa 20 bolesničkih kreveta, brzo punili kapacitete, brzo transportovali bolesnike i negde nije bila tolika frka, da kažem. Međutim, sa prvim oboljevanjima zdravstvenih radnika, kad su i naši kapaciteti počeli da se troše, tu se već osetila velika razlika i teškoća. 21. juna se otvara još jedno odeljenje sa 25 kreveta koje se ekspresno puni sa pacijentima teških kliničkih slika, negde mlađi ljudi oko 50 godina koji zahtevaju kiseoničnu potporu. Ja sam došla, znam, sećam se tog dana, znači 21. je bio nedelja, tad se otvorilo odeljenje negde predveče. I došla sam na posao u 7 sati, koleginica koja je dežurala tu noć rekla je: Lejla, molim te, dođi na ovo odeljenje.
A ja sam već čula da je bila ogromna frka, da je veliki broj, već do tada je veliki broj kolega. Pa ja sam bila u stvari na odmoru, 5 dana sam pravila pauzu. Eto, kažem, bilo je teško, ali bilo nas je, pa smo mogli da se organizujemo, da se eto odmorimo, koleginice i ja, pošto smo zapravo nas dve držale jedan veliki region. To je Novi Pazar, Tutin, Sjenica, okolina, Raška. Nas dve smo se, znači, bavile tom patologijom COVID-a. I ja sam otišla na to odeljenje, to je moj prvi šok. Tu sam doživjela prvi šok gde vidim ljude koji se bore za vazduh, mlađe ljude, dosta njih poznajem iz grada, i koji izmenjene boje kože, koji zahtevaju kiseonik. Mi tu nismo imali sprovedeni centralni kiseonik, tu su svuda oko nas kiseonične boce, ja se prvi put, ne samo ja, nego svo medicinsko osoblje sreće sa kiseoničnim bocama, znači mehanizmi, maske, vidite, 3 čoveka koji dele jednu masku, dodaju se. Znači, prosto šok i pitate šta sad? Sad, naravno, zvaću nekog starijeg, zovem upravnike, zovem glavne sestre, kažu stiže kiseonik iz Kraljeva bez panike, bez frke. E, to su znači prve dramatične scene u opštoj bolnici u Novom Pazaru. I od tad sve kreće, da kažem, nizbrdo. Moje kolege, kroz 2 dana ostajem bez obe kolege, znači oboje su se razboleli. Ja sam znači jedini specijalista ostala tu sa tih par mladih kolega koji su radili samo noćne smene. Mene poziva direktor i kaže: Lejla, ti si ostala sama, njih dvoje su se razboleli, morat ćeš da organizuješ odeljenje, od sad si ti načelnik odeljenja. I tu počinje naša svakodnevna saradnja. Ja sam nekako sa tih 9 lekara, da vam ne pričam da se svakodnevno razboljevaju i sestre, te mi sa, ne znam, 16 sestara ostajemo samo na 6 sestara, sa 9 lekara ostajemo na mene jednu i još par mladih lekara. Znači, treba se organizuje prva, druga, treća smena. Jedina sreća u nesreći je bila što su to bili, što su i dan danas, divni mladi ljudi koji su toliko posvećeni, dobri lekari koji nisu pitali ni za radno vreme. Znači, dođem ujutru u 7, neko tu bude i po 3 dana, 2 dana. Ono što je posebno bilo teško je to što smo, nije bilo teško, mi smo u stvari prihvatili taj užas, jer smo verovatno u glavi nam, mi smo lekari, to nas je snašlo, vanredna je situacija, idemo u borbu. A scene po hodnicima i sobama infektivnog odeljenja i tog dodatka od 25 soba sa kiseoničnim bocama su bile zaista scene koje samo sam ja do sada čitala o njima ili gledala na nekim strašnim filmovima, gde zaista neko pokušava da predstavi scene gde ljudi leže po podovima, po stolicama, foteljama, nemoćni, izmenjene boje kože, i vi prolazite kroz masu bolesnih ljudi i tražite najteže obolelog da mu prvo njemu pružite pomoć. I strašne scene gde izgubite mladi život u ambulanti, gde morate to da saopštite sinu ili ćerki, onda trpite reakcije rodbine, znači suočavate se sa svim što je strašno, i to ne u malom broju, nego veliki broj ljudi prolazi kroz istu situaciju. Šta pamtite da vam je bilo posebno teško da nekom kažete? Pamtim upravo to, pošto sam ja uglavnom bila zadužena za ležeće bolesnike, pošto sam specijalista, određivala terapiju, korigovala terapiju, određivala stepen težine bolesti da bi pozvala kolegu anestezijologa. Zove me mlada koleginica iz ambulante, kaže: doktorka, molim vas, dođite. Žena je samo uspela da izgovori svoje ime, žena je imala 45 godina, kaže, rekla je samo da se zove Alma, i izgubila je svest. A doveo je sin, uveo je u ambulantu, i ja sam ušla, tu je bio i srećom i anestetičar koji je
krenuo za Kragujevac da bi transportovao 2-3 teška bolesnika i on, tu smo pokušali i onako mere reanimacije i intubaciju i znači u nekih 10-15 minuta drame izgubili smo mladi život i sad pošto sam ja odgovorna, jedina specijalista, morala sam da saopštim to njenom sinu koji verovatno nije ni očekivao da će da uvede majku i da će neko za 10 minuta da mu kaže da majke više nema. Eto, to mi je onako ostalo urezano u sećanju i moj jedan porodični prijatelj kog pamtim još od onako dečijih dana, kad sam ga isto tako zatekla, to je bio jedan zdrav, jak, lep čovek, kad sam ga zatekla nemoćnog u stolici, kad naravno on me nije prepoznao jer sam ja bila u skafanderu, ja sam mu prišla i izgubila i njega. Eto, to su neke, ima tih scena dosta, ali to su neke scene koje mislim da ću teško ikad zaboraviti. Tih dana, malo pre se pomenula, ste svi radili 24 sata, niko nije postavljao pitanje radnog vremena, ali iako niste imali vremena, pretpostavljam da ste osjećali da nešto nije zdravo, da nešto nije normalno u samoj organizaciji, da prosto nešto nije dobro kad je došlo do takve situacije. Ste imali svest šta je to? Da vam kažem, nisam mnogo razmišljala u tom trenutku, jesam, sve sam to primećivala, zato što smo mi jedna mala zgradica u kom se dešavala drama celog regiona. Pored nas je bila velika zgrada, bacala je senku na naše odeljenje gde se dešava drama i tu su kolege koji su radile regularno svoj posao i gledale da se dešava drama njihovim kolegama, njihovim sugrađanima, njihovim rođacima. Ne optužujem ih jer mi smo negde došli da radimo svoj posao i otprilike kad nam organizator kaže ti ćeš sad tu da radiš, mi to i radimo. Znači, to je bio moj posao. Zna se, infektolozi su bili primarno lekari koji će se baviti COVID-om, da, ali u jednom trenutku ostao je jedan infektolog i par lekara koji su radili sa COVID pacijentima. U jednom trenutku nam se pridružuju još i koleginica sa pneumoftiziolog, znači koji se bavi plućnim bolestima, i to je to. A kolege druge prave pauze, rade na drugi i treći dan, smanjuju ekspoziciju, vakumiraju se, imaju vrlo malo posla, a mi radimo neprekidno. Tu sam videla prve nepravilnosti. Kažem, nisam imala mnogo vremena da se bavim tim, ali kad sam sagledala posle, kad se sav taj haos sredio, onda mi je bilo jasno da je moglo biti drugačije. A zašto nije bilo drugačije? Jel imate sada odgovor na to pitanje? Pa neko ko je sve to organizovao prosto se nije snašao u toj situaciji. Jer mi smo 1. jula, to se sve dešavalo u junu, tih 10 dana dramatičnih, zaista teških dana, gde smo izgubili veliki broj života naših sugrađana, ne samo sugrađana, nego iz celog regiona. 1. jula mi smo postali regionalni COVID centar, znači rekla sam vam, prve dane smo proveli sa 25 bolesničkih kreveta do 21. juna, od 21. juna 50, pa još nekih možda 30, 80, a od 1. jula smo imali 500 bolesničkih kreveta. I znači, kad je sve to prodisalo, mi smo bukvalno prodisali, uključio se veliki broj lekara, više nije tu bio samo infektolog i pneumoftiziolog, radili su svi, i hirurzi, i fizijatri, i pedijatri, znači, lekari svi specijalnosti, neko je došao i sve to lepo organizovao i nije, znate, najgore, malo pa da se vratim na one teške scene, najgora stvar koja može lekaru da se desi, da pregledaš pacijenta i da nemaš mesta da ga smestiš, da legne, da se dostojanstveno leči,
Pa nema veze, nije nema veze, nego to su toliko teške kliničke slike i kad vidite da nema dobru prognozu, da tog bolesti nema dobru prognozu, ali kad izgubite život u bolesničkom krevetu, nekako je lakše, dostojanstvenije nego da izgubite život u nekom ćošku, hodniku i ne znam sve gde. Bilo je dramatično i onih dana, takođe prošle godine, kada su došle premijerka, došli ministar. Jeste vi sećate toga? Ili je to, kao kažem, ili ste saznali za to, ne znam, iz novina, s televizije? Niste, pretpostavljam, tom mogli da prisustvujete na posao. 30. juna, kad sam došla na posao, videla sam neko komešanje. Tu su bile kolege iz Kragujevca koji su došle na ispomoć. Glavna sestra iz Kragujevca koja je došla da se bavi organizacijom našeg odeljenja, organizovala je moje medicinske sestre, kojih je zaista bilo malo, da sređuju odeljenje, nešto se sređivalo, šminkalo, iako je ovamo bilo i dalje haos, puna ambulante, pune hodnik, puna livada i asfalt ispred odeljenja. Tu se nešto sređivalo. I čula sam da danas imamo posetu premijerke i ministra zdravlja. I dobro, obično to, mi smo naviknuti kad zvaničnici dolaze da se malo sređuje, prosto sredit ćemo kuću kad dolaze gosti. Negde mi to prošlo kroz glavu, ali smo i dalje radili. Meni je negde SMS porukom i usmeno rečeno malo da se sredi, da se našminka odeljenje. Ja sam pitala kako. I onda mi je postalo jasno, malo su se pacijenti prebacili u neko drugo odeljenje koje neće biti posvećeno. I sve se to sređivalo, a negde na nekih 50 metara gde se sve to, ta svečanost i govor premijerke i ministra Lončara dešavalo, se čuo neka galama, zvižduci, ali sad mi smo ovde u paklu, radimo, ali ja kažem ovde se izgleda nešto dešava, a meni medicinska sestra u prolazu samo kaže nek se dešava, doktorka. Znači, nisam bila svesna šta se desilo. Nisam imala vremena ni da proverim, ni da nekog pitam. Bila sam suviše opterećena pacijentima i poslom. Svaka informacija mi je bila teret. I onda, kroz nekoliko dana sam pogledala snimak posete. Oni su držali govor ispred dijagnostičkog centra, gde se inače nalazi uprava opšte bolnice na Novom Pazaru. S jedne strane stoje nekoliko mojih kolega i medicinskih sestara okrenuti leđima zvaničnicima. S druge strane policija, kordon policije koja čuva veću grupu građana koji izražavaju protest. I ja prepoznajem lica tih protestanata, prepoznajem lice žene koja se lično obratila premijerki i rekla joj nemojte da lažete narod, jer je njena majka izgubila život nekoliko dana pre toga, pre te posete, i otac joj je bio teško bolestan. Prepoznala sam lice zato što su bile to lica ljudi koji su izgubili živote očeva, majki, sestri i braće, i to negde jedna rečenica od premijerke da je skup ispolitizovan, da je njime jasno čemu se to radi, da je to skupina ko zna kakve organizacije, stranke ili ne znam šta, i tu ostavlja neki gorak ukus u ustima i tad sam saznala šta se zapravo desilo. Naravno, nisu prošli kroz naše odeljenje zato što su bili sprečeni svim tim događajima oko tog mesta. Ali ubrzo zatim, posle dva dana, se dešava, tu se desila zapravo revolucija. Ti ljudi su uradili nešto tu i moje kolege koje su okrenuli leđa i medicinsko osoblje i taj skup nezadovoljnih građana je promenilo uveliko sliku u opštoj bolnici u Novom Pazaru. 2. jula, to je bilo jedno posebno jutro, to je bila jedna posebna slika.
mi postajemo regionalni COVID centar, znači sa 500 bolesničkih kreveta. U hodnicima našeg odeljenja se nalaze paketi pića, hrane, posteljina, pidžame, medicinske opreme. Znači, potpuno jedna druga atmosfera, svetlo na kraju tunela. Zar je moguće da se ovo dešava nama posle onakvih krvavih scena? I eto, tad je sve onako bilo lakše, prodisalo, nismo imali u stvari problem da smestimo bolesnika, da mu pružimo prvu onu zdravstvenu negu, da bude to dostojanstveno, to dostojno čoveka, bolesnika, pacijenta, kako god. Tako da, eto, to su te neke... Malo pre si pomenula da je taj skup, taj protest u stvari odradio neki posao. Sad, godinu dana nakon toga, jel imaš neke pouke iz toga? Mislim, neku si izvela sada. Ali sad ću to da povećam samo još jednom pričom vezanom za tebe. Znači, ti si po izboru Nina ličnost godine. Ne samo zbog požrtvovanog medicinskog rada, nego zbog toga što si progovorila. Šta je to progovorilo iz tebe i zašto si progovorila? Pa kad sam imala vremena, kad je sve to prošlo, kad sam imala vremena da razmislim o svemu i kad sam imala neke lične situacije, i lične, i kolektivne, i razno razne, htela sam da budem deo te neke strane koja govori istinu i to je prosto progovorilo iz mene. Osetila sam tu jednu vrstu nepravde i prema žrtvama, pre svega prema žrtvama COVID-a u Novom Pazaru i to je zaslužila i grupa ljudi koja misli kao ja i moja porodica na kraju i to je prosto me nateralo da kažem istinu, kažem ono što znam zaista. Je li za to potrebna snaga? Velika snaga. Nisam bila svesna koliko je potrebna snaga i požrtvovanje. Jer kad sam rekla samo istinu, mislila sam da će to prosto neko da čuje, ali su posle počele i pozitivne i negativne reakcije. Nije se lako sa pozitivnim. Pozitivne reakcije prosto izazivaju meni još veću odgovornost, a negativne potrebu da dokazujem ljudima da stvarno znam istinu, da stvarno je tako bilo, da ljudi stvarno trebaju da čuju nekog nas koji smo sve to videli, doživeli, da je to stvarno tako. Jer svi oni koji kažu da se to nije desilo, oni stvarno onda ne znaju, nisu videli to. Kad govoriš istinu, sad si pomenula, ima tu dvostrano je. I odgovornost i potreba da i dalje objašnjaš. Ali kako se ti osjećaš s tim kad kažeš to što je tvoja istina? Prosto, jednostavno, tako mi je, ne umem drugačije. Mislim, je li to lepo osjećaj? Divan osjećaj. Posebno što kad vi govorite istinu, oni što se nađu u toj istini imaju potrebu da vas onda napadaju. A vi onda još više govorite istinu. Eto, to je takav osjećaj. Oni na neki način u stvari pomažu ti. Jako mi pomažu, jeste. Jer nisam se mnogo namučila da oni pokažu svoje lice. Aha. Oni prosto se uznemire i počnu da pričaju ono što treba i što ne treba. A meni još više, onda ja imam materijala da izvuku iz istine. Ponekad ne znam šta bi još ispričala, onda me oni inspirišu. Kažem, čekaj, ja ovde ovo i onda... Pa dobro, nisi baš bila skroz usamljena u tome, ali nekako jesi. Šta misliš da je kočnica ljudima da pričaju ono što jeste? Ne samo kad je u pitanju njihov posao, nego inače. Pa, to je, kažem, nije lako i verovatno ljudi se plaše tog uznemiravanja, hoće neki spokoj svoj, neki mir. Hoću i ja, ali i lepo i kad se kaže nešto glasno. Posebno što je se meni pružila prilika da kažem, jer ja dugujem to ljudima koji me podržavaju, a to su jednostavni ljudi, to su moji prijatelji, to su moji pacijenti, to je porodica mojih pacijenata koja me je podržala, koja me je prepoznala i ja prosto hoću, ja govorim i u njihovo ime. Pa im daje mi primer, jer i oni će jednog dana isto progovoriti. Hoće? Pa ja se nadam da hoće.
Ja bih voljela da imam i dalje podršku i da oni dalje misle to, jer ništa se neće promeniti. Ono što sam ja uradila i ono što sam ja govorila će uvek biti isto. Ja ću uvek govoriti isto u ovu priču. Šta si ti saznala u stvari o sebi posle ovih godinu dana? Da si upoznala nekakvu novu sebe ili ne, to si bila ti uvek? Pa ja sam samo, eto, pružena mi je prilika da pokažem ko sam ja zapravo. Eto, to je spontano se desilo. Ja sam to, neko je to video, nekom se to svidelo i glasno neko izgovorio, podržao me, a ono što sam ja saznala o sebi jeste da je lepo da pripadaš samo sebi, da si svoj, da ne moraš da pripadaš ni ovoj stranci, ni ovoj struji, ni da budeš simpatizer ovoga, ni da budeš simpatičan onome da bi te neko istakao, nego prosto da budeš ti, da upotrebiš sve svoje kvalitete, sve svoje dobre namere, dobre misli i eto, desi se čudo. Malo u jednoj teškoj, tužnoj situaciji, ali ja lično sam srećna. Što mi se to desilo, što sam prosto svoj na svome. I samo svoje. I hvala svima što su me podržali u tome i dali ne baš malu nagradu. Meni su sve te pohvale zaista velika čast. I zbog toga što predstavlja i mene, naravno, i moju porodicu, a i moj grad. Jer ima nas dosta ovakvih. U Novom Pazaru je specifično, malo pre smo o tome pričali, nekako je dodatno teško biti svoj u Novom Pazaru. Pa jel osjećaš još veći ponos zbog toga ili je još veći teret zbog toga? Pa uvek imaju te dve strane, ali ja osjećam ponos. Ja osjećam ponos, kažem vam, zato što su me moji sugrađani zapravo podržali. Prijatelji koji me dobro znaju, oni znaju da sam to ja. Njima to ništa nije čudno. Jer i kad mi je neko čestitao, oni su rekli, misli, samo znamo ko si ti. Čak i ljudi sa fakulteta, sa kojima se nisam čula sigurno 20 godina, dobijala sam poreku preko društvenih mreža, pa to si ti, ono, i na fakultetu si bila ti. Tako da to je zaista velika čast. Sad ću te zamoliti da kao lekar i infektolog pomogneš nekim savjetom kako ta zaraza da se proširi, a tu mislim na to da nešto kažeš i da se osjećaš fino. Imaš neki savjet kako da taj virus istine nekako proširimo? Prvo, čovjek treba da se osjeća dobro u istini, znači da uvek govori istinu, iako je ponekad teško, jer kad trpiš, bude sve gore. Kad trpiš zbog nekog trenutnog mira, zbog nekog trenutnog boljitka, ne traje to. To će da prođe. A onako kad ti bude u tom jednom trenutku borbe za istinu loše, sigurno dođe bolje. Kao što je, meni je zaista bilo teško tih dana. Svima nama je bilo mnogo teško. Ali eto, desile su se neke divne stvari iz svega toga. Tako da mislim da se svakom dese. Bude teško ako se boriš za pravu stvar, naravno. I ako veruješ u to što pričaš, i ako govoriš stvarno onako kako i jeste, kako ti se dešava. Bez ulepšavanja, bez potrebe, da izvučeš korist iz toga. Najlepše su u stvari nagrade kad ih ne očekuješ. Kad dođu zbog toga što si radio nešto iskreno svoje.